I ona radi tu baš mongolsku masažu. Znači ja bukvalno splasnem Stefane kad je ona mene... Kad ona opet, super, da. Ali ona sve, znači i oči i sve. Znači dođem sa tesnim patikama, odem, patike mi se izuvaju. Znaš, ali mislim sada im ne radim, a i ne čačkam se to, ali sad se užasno osjeća. Ajde vidimo sad kako će vam bude, sedite prvo. Da sedim, aha. Vidim taj vat je najkritičniji ovako. I ovaj deo kako sam rodila Miloša, znači... Nije se Karlica vratila na mesto. To je katastrofa kad pomogne. A smijem ja da pričam? Pa da. Možete, ali probajte što više se opustite, dišite duboko. Da, vidite, taj deo je baš napet. To boli? Ne. Imam ja visok stepen. Rak tolerancija. Da. Ste alergični na pčele? Ne. Svako večer ja uzimam propolis, tako da... Super, da. To je protiv virusa i svega bakterija. Primjer ovo, to ne sme bude tako. To mi je cijela oblast već, to je fascija se zove. Ono povezuje kosti i mišiće i bukvalno mi je začepljeno, vidite. To ništa ne sme bude tu. Ni ovo na vratu. Vidite, ni ovo, ni jedna to ne sme bude takva. Jer zato i trne, da? Da. I to kad se bude istina odčepilo, nestaće vam problemi. A iskreno vam kažem, ne mogu iz prve ovo, trebali biste bar još 2-3 puta dođete. Samo ti reci, nije to problem. Mislim da bi to bilo rešeno. Bit će vam mnogo lakše već, ali neće biti to krajnje. Neće biti maksimalno dobro kao što može. Ne, pa znam da mora. Evo već je popustio on. Ali naravno nije to.
To ne boli? Ne. Ovaj deo je baš sad. Znači... Ovdje malo. Ovo je sve okej. Ništa vas to nije bolilo. Jedino kažem kad lupam klince, Miloševe, kad se sagnem, znaš kako se teško, Podignete. pa da, nema šanse. To... Obe bole ove strane, a? Lezite na stomak. Kao tu negdje, nemam pojma. Znaš ono, ne mogu da se ispravim da... A sad vas ne boli, ili? Ne. A tu ceo život osjećam taj neki... Pritisak. Da. Da je nelagodno, nezgodno. Da. Samo dišite duboko, ako mi je nezgodno možete i glavu na stranu da izvadite iz te ruke. Ne. Izdah. Opet izdah. Da, udah, izdah, samo slobodno. Kao da mi je ceo svet na leđima. Da vidimo posle terapije šta ćete da kažete. Da li ćete se osjećati kao Atlas ili kao Herkules? Ima da malo i ova cela strana. Nije vam, da kažem, mišići, ali nisu baš skroz aktivni. Tako vjerojatno i osjećate, a? Da nemate aktivnosti, snagu. Da, nemam volje. Uopšte, ni u jednom delu tela. Ma kak? Da vidite, to isto će da se promeni, da dobijete snagu, energiju, opet cirkulaciju, krv, da se vrati sve. Da procirkuliše. Budete super baka. Ja jesam, znaš da sam ja 24 časa s njima. Svaka čast, pa da. I ono non stop, sve sam ih na mojim rukama. Pa da, zato je to i malo. Ali već gubim, nemam snage, mislim, nemam. To. Šta misliš da bi se Jelena odlučila na 4? Da nije mene. Da, nikako. Svaka vam čast, stvarno. Mislim i njima svaka čast, stvarno. A znam da Miloš radi po ceo dan. Po ceo dan, baka. Nekad i noć. Da. Jel ovo ide ka mozgu sad? Dobro. Jel vam ide ka mozgu nešto, kao strujica ima? Ne. Ili nisam skoncentrisana nešto. Ako ne ide, ići će. Da.
To mi je i ograničeno, desna ruka kad uradim vežbe, to za ramena. Ali u zadnje vreme i to ne mogu, koliko me... Steglo. Ma da. Znam da imam ograničen taj neki, ne mogu skroz da dignem ruku. Da, znači mi to da vidimo. Dobro je da poznajete svoje telo i možete da vidite razliku. Ma da. Isto dište duboko. Ima tu nešto da zeza, a? Da. Ovo se tu zalepilo za kiču. Što boli? Pa ne. To nije bolo? Ne. To nije ništa strašno, no? Ništa ni ne osjećate? Osjećam. Ovo, da? Da. Ali ovdje na dole. Stvari ovo, da. Osjećam taj bol. Kako? Rekao, osjećam tu taj bol kad si mi sad... Kad sam vas stiskao? A. Okej. Ali nije bilo toliko strašno? Ne. O da, super. Neko ne može, verujte, ovo uradim, ne mogu da izdržaju ljudi. Tako da vi ste... Melem. Malo osjećate kao da mi je ova kraća. Pa ne znam. Vidite da peta nije savršena u petu, trebali bi... Evo vidite, sad je savršeno, a vidite na sredinu kad stavimo, kao da je malo kraća ova. Sad se okrenite na leđa. Polako samo. Pustite se.
Je izašla tu iz kuka? Kao malo da nešto da osjetim. Evo sad osjećate razliku peta u petu. Sad su jednaki. To nije bolno, prsti. Pustite. Ne boli ništa. Dišite slobodno. Pustite slobodno. Nije bolno? Ne. Dišite duboko. Skoro javno pomeram glavu, vi ništa nemojte da radite. Utegnimo. Može. Ovdje. Može. Vas zateže to negdje? Ne. To su okej sad, a? Samo odavde i ovdje isto. Samo skroz, ja držim ruce. Ste tu osjetili to izlačenje? Osjećam tu neku vrućinu sad.
cirkulacija krvi se vraća sad. Tu gdje nije bila. Vrlinu skoro. Da. Ova se razbolila sad? Ne, moji, kažem ja. Imam utisak da se ti mučiš sa mnom. Što? Pa ne znam, osjećam se kao da imam 200 kila. Pa ne, jel ste sad opušteni? Ma da, ali ja mislim da se ti mučiš, kao da nisam... Skroz opušteni? Da, Ne, ne opuštena, nego kao, ne znam, kao da sam trud, pa onda... Ne, jednostavno ste mnogo stegnuti. Eto. Ali to je prirodno, vi ste se opustili, ali ste jednostavno stegnuti. I bit će, u narednih 7 dana osjećat ćete se sve lakše i lakše. Vidjet ćete ogromnu razliku. Sad ćemo ovako. I to je jednostavno fora, ja vas bukvalno kao VD-om štrckam. I sad zavisi od vas u kakvom ste stanju, koliko ćete brzo da popustite. Sad idemo na kuk skroz ovako. Na stranu, eto. Ovako. Napred, napred, eto. Ovo ide nazad, glava dole. Eto, to. Samo noga ovako. Udah iza, duboko. Drugo. Ovako. Žurbe. Ovo istrojena. To malo ka meni, samo malo. Eto. I sad ovaj deo tu. Skroz nazad, skroz opustite ovaj deo. Ovako, eto. Ajmo duboko. A sad polako ustanite. Ako se vrti malo, to je u redu. A vrti se malo. Sam umorio. Nisam. Tek sam počeo danas, Da. istina. To. Sad ćemo još malo, prošetajte sad malo. Prošetajte pola puta. Možete i ovdje, nije problem, evo mi smo skoro i gotovi. Kakva je situacija? Dobre. A? Dobro. To što je bolelo, ne boli? Ma me boli. Ne, a? Sad ćemo da uradimo 2 testa. Prvi je pretklon, znači brada dole i pipnite prste. Slobodno se vi raskomotite, izvinite. Tu, da. Što si rekao, ovako? Brada, da, Dobro. i pipnite dole prste. Tako, i slobodno dole, to, svaka čast. Razgibani ste pola omladine. To nije bolo ništa. Ne. Sad ćemo čučanj. Malo mi tu samo kažem, Zateže. još uvek ne. Da, da. To kad se sad. I pete dole, zadnjica ide nazad i čučanj koliko možete. Ovako. Tako, da. Tu, pete dole. A pete skroz tako dole. je, tako je. I sad gore, dosta je. I još jedan. Odlično. Nije bolo ništa. Ne. To je to. Ne. Sedite još samo ovo. Za kraj da vidim. Tu prebacite ruke. Krstite ovako. Jednu i drugu. Aha. Tu, eto. Znači ovako. I sad se opustite. Znači glavu, vrat, ruke dole. Skroz opustite. Još, to, skroz. Eto. Duboko dišite udah, izdah, slobodno. Još jedan udah, izdah. Pustite skroz vratni deo ramena. Skroz, nema, pusti. Eto. To. Drži tako. To ne boli? Ne. Boli. To je to. Super. Da vidimo sad. Malo ovako. Na drugu stranu. Super, ovako. To boli? Ne. Samo puckaj.
ovo zateš, Zato to je taj deo. ovo je ovaj, da. Da, Ali dobro, mnogo je da, mekše. I drugačije kad vas stisnem, jel da, da? da, Totalno da, drugačije. da. Aj sad to vidimo još ovo. Opustiti onako. Aha. A što se boli? Da, Palac, a? a da, inače. Aj sad ćemo da vidimo. Probajte da se opustite. Jel sad nije, a? Super. Bio je zapušen, dosta nije se dao, ali... Dobro, sad na kuk. To. Lakat ka zidu. Nazad ka zidu, utite. Dobro. Opustite se prvo, to. E sad nazvat. Kako se osjećate? Ma dobro. Eto.